Liter. A ne, 0,05. Ovo otvoreno? Molim vas, budite dobri, dajte mi drugu flašu. Šta je sad ovo? I ovo je otvoreno. Interesantno. No dobro, sve je u redu. Koliko sam dužan? 100. A koliko liter? 1000. Čekajte, liter je 1000, a 0,05 100. A tako je roba fakturisana. A da se vinjak iz ovih velikih flaša slučajno ne nalazi u ovoj mari? Molim? Pitam, da li vi, drugarice, piće iz ovih litarskih flaša pretačete unučiće i tako ih prodajete po dvostrukoj ceni?